Zdravo svima! Sada ću spremati odlično jelo, a to je pasulj sa kiselim kupusom koji ću zapeći u rerni. Ovo je idealna kombinacija ukusa. Mnogi znaju za ovo jelo, a oni koji ne znaju, sada mogu pogledati kako sam ga spremila. Ovo je jelo koje treba probati. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Ovde imam pasulj koji sam skuvala u prvoj vodi. Tu vodu sam prosula, kao i obično, svi već znamo da se to tako radi. Posle toga sam nalila drugu vodu i odmah ću dodati kiseli kupus i dodaću i pripremljenu dimljenu butkicu. Što se tiče mesa, slobodno možete dodati meso po vašem ukusu ili jednostavno ono što već imate kod kuće. Ja sam nalila još malo vode, ovako da fino sve to utone u vodi i kuvaću dok pasulj ne omekša. Vodite računa da se pasulj ne raskuva, nego čim malo omekani, gotovo je kuvanje jer posle će se doraditi i u rerni. Evo pogledajte, ima tu mekoću, ali ne previše. Sada ću da pripremim zapršku. Na ulju ću staviti crni luk, malo ću posoliti i dinstaću dok ne postane staklast. Ulja dodajte po potrebi. Sada ću dodati iseckani beli luk. Čim počne da pušta aromu i miris, dodajem malo vegete. Ako ne koristite vegetu, vi posolite. Dodaću malo bibera. Biber dodajte po ukusu. Zatim dodajem slatku alevu papriku. Dodaću i vrlo malo tucane paprike. Ako ne volite, vi to preskočite. Dodaću 3 lista lovora. Sve ću to lepo izmešati. Neću dugo. Tek da paprika počne da pušta miris, vodite računa da vam ne izgori paprika, tako da to traje veoma kratko. Sada ću u ovu istu posudu da stavljam kupus i meso, naravno i pasulj, sve to zajedno skuvano. Dodavaću polako, postepeno. I mešat ću da mi se sve ovo lepo sjedini sa zaprškom. Vodu koju sam ovde nisam ni odlivala iz ove šerpe, to ću ostaviti na kraju malo da nalijem. Jer ovo jelo ne može da ide nasuvo u rernu, mora se malo dodati tečnosti, vidjet ćete. Sve ću to ovako lepo mešati. Mogu da vam kažem da od ove količine ima dosta.
Naš četvoro je imalo, boga mi, 2 dana ručak. Kada sve ovo ovako lepo izmešam i nalijem sa ovom vodom od pasulja, obavezno ću probati, ako treba malo ću dosoliti ili pobiberiti, tako i vi proverite. Nemojte previše dolivati vode, evo tek onoliko da ogrezne, jer u rerni će sve to da se fino ukrčka i mora da ostane malo safta. Evo ovako, sve fino lepo da utone. Više neću dodavati tečnosti, sada ću staviti u rernu, zagrenu na 250 stepeni. Ja sam otprilike oko sat vremena ovo pekla. Sada ću vam pokazati kako to izgleda. Još je jako vrelo. Evo vidite kako ima ove tečnosti. Samo da vam kažem da i prilikom hlađenja ono će se istezati. Tako da je to taman onako kako treba. Evo vidite. Fantastično izgleda, ukus je neopisiv. Probajte ako do sad niste, oduševit će vas, sigurna sam u to. Ako vam se dopada recept, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!